biti, ali ti je nešto od svih njih saznaćeš ti. Potrebne mi kad te vidi ili kad njoj se nasmešiš. Bože, zar se ona u tebe zaljubila? U školi nema ko je ne voli, ali ona ne može da tebe voli. Samo jedna stvar njoj je važnija, da tvojim očima zasija. Ona bi htjela da je zavoliš i za puno ljubavi nežno poljubiš. Ona nje pogled naši kaže, one reči tako